Pozdrav ljudi, evo konačno posle dugo vremena sam uspeo da sastavim ovaj klip sa jedne, ajde da kažem, brzinski isplanirane ture koju sam odvozao odmah po povratku sa mora i onako željan motora. Budim se ujutro i razmišljam kuda bi mogao da se provozam, a da bude onako baš lepo i još ako mogu negdje da nađem mesto i da iskoristim svoj novi šator i vreću koju sam kupio na akciji u jednom lancu supermarketa. Odlučio sam za rutu koju je vozio jedan naš youtuber, Herbal Atlet, ali bajsem u 3 dana. Evo ovako, za prvi dan sam smislio rutu, krećem znači iz Batajnice, negde oko 14 časova je bilo. Plan je da idem preko Pančeva, Kovina, Bele Crkve, da uđem u Rumuniju preko Kaluđerova, da se spustim celom rumunskom stranom niz Dunav do Turnu Severina, tu da večeram i preko Đerdapa 1 da se vratim u Srbiju i da noćim u Kladušnici u nekom kampu. Idemo. Zanimljiva stvar, već po izlasku iz Batajnice, na semaforu srećem čoveka sa nemačkom registracijom na Royal Enfield Himalajanu i uz kratak razgovor na semaforu shvatimo da idemo veoma sličnom rutom. On čovek vozi od Minhena pa se uz Dunav celim njegovim tokom spušta do Delte, to jest gde se uliva Dunav u Crno more. Odmah smo se dogovorili da vozimo zajedno, pa da vidimo dokle ćemo da idemo. Posle 40 km prolazimo kroz Pančevo. Pozdrav za Darka Kovačevića. Idemo ka Kovinu. U Kovinu moj novi drugar Peter mi saopštava da se njegova ruta za taj dan završava u Beloj Crkvi i da mora da pronađe smeštaj tamo. Nastavljamo put dalje ka Beloj Crkvi, prolazimo po obodu prelepe Delibatske peščare i prolazimo predelom sa prelepim pejzažima. Posle nekih 120 km dolazimo u mesto sa 7 većih jezera u prelepu Belu Crkvu. Tu uspevamo Peteru da nađemo smeštaj, igrom slučaja kod dečka koji je takođe bajker.
Ja i Petar smo razmenili brojeve telefona i uputio sam se dalje ka rumunskoj granici. Granicu prelazim bez ikakvih problema i bez većih zadržavanja. Čim sam ušao u Rumuniju, dočekao me nešto lošiji put. Kako sam brzinski isplanirao rutu i nisam lepo sagledao sve kuda ću proći. Odmah po ulasku u Rumuniju iznenadio me je vijugavi put pun serpentina koji vodi negde u brdo. Oduševio sam se i neki 20 km sam uživao u vožnji krivudavim putem. U jednom trenutku mi je žao bilo što mi nije naravno kamera bila upaljena da snimim lisicu koja je stajala pored puta. Dobro, neću mnogo smarati i pričati, neću pominjati stvari o Đerdapskoj klisuri, njenoj važnosti, istoriji itd. Za sada fokus samo na vožnju i uživanje. Nadam se da ćete uživati u snimku.
Posle pređenih 270 km i 5 sati vožnje sa pauzama, prolazim pored Đerdapa 1. Odlučio sam da odem do grada Turnu Severin, da tamo napravim pauzu, da večeram i posle večere da pređem preko Đerdapa 1 u Kladušnicu i tu se ukapujem. Malo sam dužu pauzu napravio za večeru i već je pao mrak. Prešao sam preko Đerdapa 1, granični prelaz između Rumunije i Srbije, i ušao u Srbiju. Spustio sam se do Kladušnice, tu sam našao jedan predivan kamp koji je jako povoljan. Inače, mislim da je noć bila 1750, ali imate i besplatan Wi-Fi i toalet sa čistim peškirom, sa šamponom, kuhinju, u kuhinji imate sve moguće aparate kuhinjske, imate pivo jedno gratis kao prvo piće, ajde da kažem, svako sledeće ima tamo u korpicu gde se ostavlja, ne mogu da se setim tačno koliko novca, i to je to. Tako da tu sam otvorio, raspakovao šator i tu sam prenoćio.